Vicky, pustie! Vicky, pustie! Vicky, pustie! Pustie! Ivana, pusti me vuci u ruku! Mane! Šta je bilo? A što? Što je bilo? A bivša, ko bivša? Stisnio sam živo, otvorio šaj! Gdje je Marijana? Jebote, jel moguće da ne znate od nekome stisnio kako vas nije sramota, Viktorija? Ti šupaš devojci teme, ovaj kosu iz temena. Viki, šta je s tobom? Jesi ti normalna? Koji ti kurac? Evo ću ja tebi mamu bičku da pijemo. Da, Viki, k'o da nisi normalna? Pove sva izgreba. Šta ti je, debi? On mi se sve vreme, ona me okrije. Evo bila je, Aleks, mi u sve vreme. Marko, sve vreme gleda. Marko, ja ću gledam. Marko, celu noć. Celu noć ću to radio. Flerte sa Marijanom. Sad ću ti otkriti ja. Pa nije ti kriva, Marijana. I šta je sve? I da tučeš devojku. Šta je šta? Šta je šta? Zašto je Marijana kriva? Što nju udaraš, koji vrak? Što nju udaraš, koji vrak? Šta ti Marijana kriva u tome? I ona kriva u svemu tome. Boli te kurac, takva pa je takva. Ja sam više kriv nego ona. Što nju udaraš, koji vrak? Kuda nisi normalno kupio što neko kriva? Nemoj da si mi se obratio. Marko, cijelu večer smeka Marijanu. Istorija. Marijana nije sama se gledala sa sobom. Cijelu noć me gleda i smije, misli do banjeva. Niki, odla, odla. Nisam ništa da je bije, bre, ovo je on! Ništa se bio tu pali! Ovo nije normalno, neki mi izbaci. Celu noć, celu noć, on, on! Kući koje jebe mater, bre, šta su da nam daje ovo, bre? Sad će sad, kogod dođe, tuče Marijanu ovdje. Ajde, jeste bez dobra.